Posle zbirki pesama Šapac Nova i Između juče i sutra, pesnikinja Dragojla Divjak-Topalović sinoć je staropazovačkoj publici predstavila svoje nove pesme sabrane u zbirku pod nazivom Boje ljubavi. Poezija je moja ljubav, satkana od mojih emocija. Sa njom dišem, sanjam i živim. A ujedno i najbolja terapija kao i lek za dušu. Dragojla Divjak-Topalović, članica Udruženja pisaca poeta, inače rodom iz Ruda, opisuje sve ono što je okružuje, opisuje zavičaj, Staru Pazovu, ljude koji su njoj dragi. Dragojla je jedan divan pesnik, pre svega dobar čovek, koja piše iz srca, piše iskreno, gleda vas u oči kada piše i zato su njene pesme tako dobre, jer nema dobre poezije ukoliko nije ona istinita, ukoliko nije i života. Pesme Topalovićeve su objavljene u više zbornika. Na velikom pesničkom konkursu Udruženja pesnika poeta na temu Bogojavljenje osvojila je prvu nagradu. Na sinoćnoj promociji stihove naše zavičajne pesnikinje govorila je glumica Teodora Kušić. Otvorio si odaje i prelistao stranice duše. A možda si od uvek bio tu, zatečenu priči mojih maštarija.